Kojeg biste vi brawlera od ova četir odabrali? Brzo dole u komentarima mi napišite, a danas Impe i Šone, vjerovali vi ili ne, igraju Brawl Starsa. Znači, da, i dešava da. Se nešto fenomenalno. Jessin padne, da, kako je? Šta se dešava? Pa Impe, slušaj me ovako. Znači, danas kupujem novog brawlera. Znači, vjeruj mi. Halo, pa vidjet ćeš, polako, polako. Moramo prvo jedan duo showdown da odigramo. Ne znam kaj, jel tako? Jel to pa, znači? Pa, pa ne, ta, tako je. Ovaj put sam ja uzeo Spike-a, a Impe je uzeo ni manje ni više nego Stu-a, znači ja jedna čekam, ubij ga, bravo, e, slušaj me, znači jedna čekam da vidim kako ćeš da odigraš sa Stu-om i mislim da, slušaj, nema vezi, nek ti je Power 5, mislim da posle ovog će se dopast taj brawler i da ćeš ga češće korist, znači pazi ovu, pazi ovu, halo, vidi ovu, boj, si joj kila, easy kill, a? Stani pa Impe, ostavi meni šta? Joj, ja sam te sad ovdje spasio, pa tim zaginuo, znači garant. Ma ja ga spasio, ljudi moji, slušajte me. Lajkujte ovaj video, koliko ćemo Impe lajkova da bude minimum kako mi nastavili s njima Brawl Stars? Nek bude minimum 9000. Helpa, helpa, konju jeta. Ja budali, mila moja. Koliko 9000 lajkova, ljudi, čuste ga, lajkujte ovaj video, full concentration. Dobar je Stu. A mi smo već pobjedili. Halo. Pa šta je ovo im? Još mi nije upgradeovan, no. Pa vidi ovo, ti 31.000 damage-a napravio, ljudi moji. Ma znam pe da igrate. Pa daj, balan, ovo je prebrzo bilo, buraz, ali zato sam tier 7, znači sa Spike-om. Tako da uskoro moram da sakupim ovaj power pojene i evo i star dropovi, znači evo star dropova, evo svega. Baci blingova dobio, među da je jedan iz rera, znači slušaj, ovo je prebrzo realno bilo. Tako da, da li si za, ne bi ja možda, ja prije ranke da jedno odigru, čisto rida radi. Pa mid može, nije problem nikakav, ali hoš mi reći koji iz brawler, aha, polako, bila ne može odmah Impe, joj i ti jesi lud. Znači ljudi, ne ide to odmah, strpte se, gledajte, braćo, moja video. Tako je, znači, skoncentrište se i probajte da pogodite dole u komentarima. Ajde, priča. Kasnije u toku videa ću ja reći neki tajni kod. Pa da vidimo ko gleda video do kraja. Jel to ozbiljno? Pogledao, znači, nek napiši... Impe, samo da ne bude i ko u onom videu kad sto rekao pa zaboravio, razumiješ? Znači, ne smije zaboraviti, ja mu ne dam da zaboravi. I što sam ja nitu ban ovo, Impe? Impe, što sam ja nitu ban... Dobro, game grab. Majmuna, majmuna. Možda je i dobro što sam ban ovo. Šta ti misliš? Vam da ga nađem. Gdje je majmun? Čuješ ti mene, majmune jedan? Eto, ništa, majmune jedan. Eto, ljudi moj, ja pričao, ne pričao. Pa koga je Edgara ban? Ne, Kruva. Pa dobro, nek si ga ban ovo. Znači, super. Ne znam, brate, koga da ja uzmem, čovječe? Ti uzmi Leona, brate, Leone. Joj, ne znam, pale big friend. Jest, uzmi Franka, Franka, brzo. To je to, ja uzmam Stu-a i završavamo. Jao, bull, može, može. Frank, Frank. Ide Frank životom. Znači, ja uzmam Stu-a i ovdje izdo... Bibi. Bibi. Mogao bi još hajpe šta. E, slušaj, ovaj mi sugesta da uzmijem, da uzmijem Jesse. On mi sugesta. Majmune, koga da uzmi? Nemoj, uzmi ba ono... Ma Stu-oba, neće meni nikoga u war buraz, ide doktor, znači igre je sad tu odmah isti sekunde, ja sam mislio da ja biram, ali čeka se da ovaj odebere. Meni je sad često Spike-a, sad ne znam koliko Bibi ima health-a, možda Bibi ima puno health-a. Pa, veoma je moguće, jer ja kontam... A koliko god ima, Frank ima više. Ja, pa vidjet ćemo, zavisi, vidi Impe, ovaj na Bibi ima hypercharge, tako da, ne znam šta bi ti ja rekao. Oni imaju dosadne brawlere, mogu ti reći. Ne, kako, jest, ali znaš šta nas spašava, što imaju zidovi, brate, imaju buševi, razumiješ, ja izbušao u buš i gotovo. E, sad moram se čuvat bula, to jeste ti ubijaj bula. Idemo. Ljudi moji, ranked partija je tu, da li ćemo da pobjedimo? Da, šta je ovo, šta je ovo, njegov sigurno nije moj. Šta je ovo, 13.500. Trebao Franka uzet koja sam budala na veze. Impe, 13.500 health-a ja imam, bro. Pa znaš šta će ovi, gledaj ovo, ja izađem, prošetam se ovdje. Impe, bo, samo udaraj, bro, vidi ovo, Impe, ja idem bez ulte. Odi vam, vidi ovi, odi vama, Rocky, dođi vam, dobro, duši imaju i oni health-e, tako da moramo da se pazimo. Ne. Dobro, ubio sam onog, bravo. Pa nemoj, molim te više buši vas klanjat. Bjež nazad, healaj se. Pa zato što buraz, i meni to ne odgovara, razumiješ? Meni ne odgovara kad nema buševa. Hop, dobro, ovaj poginu, uzmam tvoje gemove, brate, ja sam ovdje preja. Pa dobro, njihove buševe, da ne vidim, da vidim. Pa dobro ja, ali ja mogu ući u njihov buš, međete jedan. To je to, Impe, još 3 gema i mi smo završili. Vidio, ali koliko je ovo dobro, brate, znači ja samo priđem, uzmem ovo. Čudo i dobro. Ubiše me, polako. Ali nevozi, Bibi je prejaka. Polako, buraz. Ne, Impe, help, poginit ću bolan. Pa dođite vam, nemojte, molim vas, to da radim. Op, ovaj me fula, to je bitno.
Impe. Op, dobro. Skoro sam ga ubio. Pa vidio sam što ga skoro ovo, ubio. Pa i ja se nadam, iskreno. Jer ako ne dobijemo, znači bit će veliki problemova, problema. Pa nisam sam trebao Franka uzeti iskreno, ale... Op, ja samo Impe uzmam ove gemove, ništa ne radim. Ni ne pucam i čak, ako mi vjeruješ. Op, to. Helpaj vam. Samo bježi. Helpa, ne mogu. Ide na njeg čovjek, ovo je nevjerovatno. Šut, pa majmune... Impe, ovaj me gađa, brat. Znam, mrtav si ti, eto. Ko je mrtav? Polako. Sreća, pa ovi ne znaju Impe, tu sam, ajde udaraj. To, ja se healam. To, imamo 10 Impe. Normalno da ću ga ja ubit, bolam. Opa, ne veze, ajde uzmimo dva gema još. Odi vam. Odi vamo. Vid sad ovo. Helpaj vamo. Op, to, ja bježim, znači lagan smo. Ne mogu nikad. Lagani smo. Uzmi to. To i hoću, da svaki slučaj da ne bilo. Ma bravo, Bibi ubija, ba gledaj Bibi šta je uradila sama. Šeta sam već što sam ja Franka uzeo, dobili dosta lakše. Pa dobili bi ja realno dosta lakše i brže, ali u suštini ja sam zadovoljan. Znači tek je prva runda gotova, a mi idemo u drugu već i iskreno se nadam da nećemo napraviti grešku. Znači Impe. Bibi 13.000. Ne, Bibi je životinja. Bibi je životinja, znači druže. Pa pazi Impe, ja, znaš kako lagano, ali ovo koliko je dobro, toliko i nije, brate. Jer ja sljedeću ranked partiju, ja se opuštam totalno, znaš, ono, ako ne bude tipa big friend. To jest, da. Gledaj ovo sad, ovako na početku lagano, brate. Mogu nekog i da pucam i da ubijam. Vidi ovo gdje, ja bula i ovo. Ništa, lagano, ma samo lagano, brate. Moramo bula realno ubiti, znači bula moramo da ubijemo. Evo ja ću ovdje da uzmam ove gemove. Tehnološki višak. Ne veze. Ajde svakako si ti tehnološki višak, samo polako ubij ga. Ne, slušaj, samo si ti bori s njim i to je bomba, brat. Ja, ozbiljno ti kažem. Ti samo njeg tu zamajavaj ovo ono i mi ćemo sve ostalo da riješimo. Dobro, sam da ja ne poginem. Mislim da nisam ni jednom poginuo što je najjače od svega. To, stanuo sam ga. Bra. Jao, 1000 health tam ostalo. To. Evo, vidit će ga najvjerojatnije. Impe, help! Op, gledaj moje ulte, šta radim, druže, znači, pusti meni ovo, vidi Bibi, budali. Pa nemoj Bibi to radit, molim te. Dobro, vidi, pali nam još samo dva gema i završili smo. Opa, hyper touch, ne valja. Bravo! Bravo, evo ubio sam ja ovog, ba bravo Bibi, kako je se izvukla doktorski. Ajde uzmimo, jel ne možemo uzeti ovaj gem, jel možemo? Sam ubio. To je to, ja sam ga ubio, brat. Ma lagano, ej, ja mislim da ste oni predali, brat. Halo, test, ma ne može, predali se, to je to, GG. Bravo. A vidim, umrijet će Bibi, što ne mogu da verim. Impe, nemojte to raditi, ja zamal da poginim. Ajde vam, bježi vam, molim. Znači, ajde, čisto sam išao raidera, daj još malo sam damage-a da deala. Krika, iza mene, dođi. Ne boj se, op, pa šta ću ja tu, brate, ono, realno, ti sve sam možeš napraviti. Nemoj, molim te, to je to, sekunde su bile u pitanju, ali tu je pobjeda, lagano. Gledaj ovo, druže, Impe, gledaj mene, 8 kilova, 0 smrti, druže, i skoro 100.000 damage-a sam dealovo. Tako da, braćo moja, ja mislim da je vrijeme da sad sam sebe počastim. Šta je? Sledeća mi je rank up. Nema, od te ništa gubimo, ali nema veze, ajmo dalje, braćo. Braćo moja, trenutak istine. Koga uzmaš? Samo sekunda, Impe, imam neki random star drop ako me razumiješ. Znači, daj legendary, bura, super, jeri. Može 100 coinsa, može, a što ne mogu. Imam ja star drop, čak da vidim. Šta je, koji, ajde, molim te, recite što, dobro, i šta je? Daj, ba, još budala jedna, znači ljudi, idemo u shop, idemo da vidite šta ja to kupujem. Šta mislite? Čekaj, šta ima u shopu? Ima u shopu, Melody, ima Fang. Ne. Slušaj, ima Chester. E sad, znači, eci, peci, pec. Halo, šta mislite, ljudi? Tu je Fang, tako je, kogod je napisao Fang, pogodio je. Pa buraz, halo, pa morao sam ovog brolera da kupim. Što nisam normalan, ti nisi normalan, konju jedan. Nek si ga uzmem, ima sada razvaljujem. Pa normalno, pa neću znati. Jo, Impe, vidi ove prevari. E, odmah mi ofer došao da kupim skin za Fanga. 149 gemova. Pa gotovo znači da je skuplji skin nego sam brawler. A sad, braćo moja. Halo, čekaj, nemam ga, šta Impe, nemam 500 coinsa, bro. To je loše. Moram uskoro kupiti coinse, braćo.
Znači, ozbiljno vam kažem, ali vidi, nisam, evo, power 5, aj šut, ne prdi tu, ne prdi džaba. Idemo, ajmo Impe, ajmo doš ovdje. Jel idemo? Dobro, i taman sam krenuo reći od nekog sa manje trofeja, ali nemaš ti sreća s njim puno. Pa 136 trofeja, šta je to? Ajmo sad, ljudi, full koncentration, braćo. Znaš šta mene čudi, buraz? Mislim, pazi, ne može on biti ovaj OP ko što smo mi navikli u rankedu, zato što je tu maksani, ali ovaj mene čudi što ti nisu zvao, na primjer, nekog sa 6 trofeja, tipa mačku. Uglavnom, što je taj može pucati na long range. Evo, gledam ja, ali brate, ja, pusti me da vidim koliko ću dila, aha, ja pogledam dole. Izbij za, brate, dilam 2100 damage-a. 2200 buraz. Uzmi to. Ali dobro, sad imam gemove. Ništa, ba, lagano. Ali ti 4 udarca napuniš ultu. Pa dobro, sad ćemo da vidimo koliko udaraca, šta, kako, zbog čega, ljudi. Fast reload. Znači, ne znam. Nemam pojma. Pa onako i nije baš. Ima on... Što najjače Impe, pola ulti sam ja napunio, ne znam kako, brat. Ne mogu ja pogotovo ovdje. Dva udarca. Hop. Vidio vi budali. Hop, to je to, hvala. Vidio ovo, moj. Dobro, imam ultu Impe. Kako sad ulta funkcioniše, šta? To. Dobro, ne vezi. Uj, poginut ću Impe. Molim te, helpaj mi, buraz. Bježi, bježi, B, 4. Ne, nemojte men. Ništa. Odvam. To, odvam, mrvam. Odvam. Vidio ovo, Impe, aktivirao sam ultu i poginuo sam odmah. Impe. Mi četvrti. Moraš nekog. Joj, dobro je, ja sam barem na 0 trofeja, uzmaj nekog drugog. Da, uzmaj nekog drugog, pomognem, ne mogu. Buraz, iskreno ljud, nemojte me prozivati što loše sad igram, opravdano je. Ajde, buraz, tam čovjeku šta da se radi. Pa opravdano je, buraz, ne mogu, kako ću znat brawlera s kojim nikad nisam igrao, ali znaš šta je najjače, ja mislim da sam prvi lik koji odigrao, znači odmah na početku, sa 0 trofeja neki meč i da sam dobio 0 trofeja, pa buraz. Pa šta ti? I tebi se tu, znači ti si prvi, ja sam drugi odmah. Sa njim cukom. Pa je sam igrao, jel? S tobom, s tobom. Sa mnom igrao. Da sam sam igrao, dobio. Pa i ja da sam sam igrao, znači to bi bilo. Idi po drugu kutiju, eto tu dole. Evo, odo. Vidi ovo, 2094, znači, brate. Pa dobro te, jedan sada se šalim. Pa majmune, ja kako, to mi je, vidite li ljudi, majmuna. On me proziva u mom videu, pa nemoj to raditi, udar što je nogom u glavu. Konjine, ne, ljubi ga, ubij sprouta, bro. Ja moram da... Šut, odvam, ovi ne očekuju. Op, dobro, dok se ja naviknem. Dobar. E sad, da mi je samo ultu, nemoj ubijat ove. Da mi je da vidim kako ulta funkcionše. Realno, sad imam gemova dosta. Vidio bi budali. O, dobro. Odlično, šta si ti uradio? Ja sam Sandstorm u buševe stavio, bravo. Dobro si ti to izveo, odvam, sem. Ajde ulta, samo kad bude dvojica bar, ono. Aj, evo je. Oooj, brate moj, ba ne, ovaj brawler je prejav. Znači, tako ako ubiješ ih više, ja mislim... Odmah ulta dođe nove, ali baš se moraš staviti, znači, jer je malo drugačiji za igru, nego ovaj brawleri koji sam ja naviku, pa to ti kažem, to je priča za sebe. Gdje su ovi zašteka, ali da mi je znat. Odmah im. Evo ne znam. Gdje li su ovi, znači, halo, jesu ovdje u bušu? Evo ga. Tamo je, jel? Ajde. Yes, brat moj, stan ovako da ih... Evo malo. Vidi on, skoč. Ajde ubij ti njega, ja ću ovog. To je to, ovaj poginu. Jel mrtav? Evo ovako, pust ga, znači... Ajde! Pust neka zona ubije. Ajde malo da sigramo, ljudi moji s njih. Šta radim? Halo, nemoj da te udarim jednom nogom u glavu. I, ali ovdje sad kad kažem nogom u glavu, bukvalno to mislim. Pazi ovo. Razumiješ? Vidi, stani, nemoj, op, vidi ga. Joj, buraz, ovo je sprnja level max. Možda smo ih trebali još pustiti da se igramo, ali dosta ljudi moji, iskreno. 7 kilova, halo, pa zna se ko je doktor. Znači, struji zna se ko je doktor malo prije izgubio, ja? Imao li kakva mapa dobra za njeg, na primjer, da ima hot zone kakav je? Pa ne znam, čekaj, imam star drop, ali rare ništa tu. Ajde da probamo hot zone, ajde može hot zone. Aj, mogu smo hot zone. Iskreno, realno, na hot zone mapi, ljudi moji, kao što vidite i sam, znači tjerate da budeš blizu ovog centra, tako da, ajmo ready, odmah ready im padne, nemoj čekat ništa. Aj, ja s njom igrati, opet. Može, koliko imaš trofeja ti s njom? 130 trofeja. Što? Pa ne znam, malo prije kad si uzao stuo sa stuo i nešto trofeja mi smo izgubili. Sad sam ja igrao s njom pa smo pobjedili. Pa znam sad ja, ovo je drugi put bilo popravno. Jo Impe, ovo su gold rankovi, nije ovo za zancija bora. Ma šta ti je... Kakvi gold rankovi dođi, vidi ovaj AFK. Dobro, od vam.
Ovo je bomba, brat. Pazi ovu, op, odmah kill. Ništa. Ja već sam nakupio ultu. Znači, da se healam i onda ih napadam, brate. Pun gas idim na njih. Samo da budu blizu jedan drugu. Dobra, ova moja ulta mogla te. Ne, dobra. Dobra, ne daj ti Bože niko. Oni ništa ne vidi ovdje. Samo čeka Impe. Nemoj ga ubijat. Pusti sad. Op, dobar. I ja, kad bi ja znao odmah ultu aktivirat, znači, joj, brat. Sad opet ovako i oni nas ne vide. To je dobro. Znaš što je dobro kod Fenga, što jako brzo sakupiješ ultu, brate. Jako brzo. Ja. Vidi ovu. Gledaj gdje sam odšao, brat. Nisam ovo planirao, ali eto. Ubio sam ga, dobro je. To. Ja sam ovdje prea. Pa pokidu sam. De helpa je ova. Sve ti mogu to reći dobra. Samo još da mi ja prijelanija. Ja sam fail ovo sa ultom. Ne vezi. Op. To je to, ma hvala, ajmo dalje. Ajmo dalje, jesam jednom možda, a drugi put sam offlu. Ne, 2-3 puta sam iskoristio se. Vi ovdje budali, halo! Pa gdje ćeš ti, Rocky, bolam. Dobro, ubio me ipak, dobro, nema veze. Znaš šta je problem, Impe? Što meni miš kod ovog mora biti non stop, znači, eto ga, pobjedili smo. Mora non stop da mi bude na ulti, to je fazon kod ovog brodara. Al' dobro, ti star player, 7 kilo, dobro. Ubio sam oko, Ice and Storm, druže, za hozunjanju, treba upgrade vačone. Moraš, i ja imam, znači stvarno je prejak problem, ali imamo taj problem, ljudi moji, ne znamo što da radimo što se tiče Queensa i Power Poena. Pogledajte, ovo je 311, ja ovdje Queensa imam, znači stvarno, ne znam što vam rekao. Ja imam 2400 Queensa, 1300 Power Poena. Čuj to, au. Ja sam čak i dobar, šta misliš da još možda i jednu brzinski odigramo showdown? Jedva ono čekam da se naviknim na ovog brovlera i da ga upgradeujem, ajmo ne jedan zon. Vidio sam šta si uzeo u posljednjoj sekundi, on je uzeo mačkurnu, ljudi moji, 625 trofeja, šta ja ovdje da radim? Šta ja ovdje da radim sa petim paverom, da vi meni recite? Impe, slušaj, ja nisam zaboravio, rec tajni kod ljudima. Tajni kod će biti hashtag mačkurina. Čuj mačkurina, dobro. Eto tajnog koda, ljudi, čuli ste ga. Hashtag mačkurina. Kogod napiše dole u komentarima, dobija srce na komentar. A ja sad ovdje, ako budem napravio kill, bit će premija. Pa eto, idemo. Čekaj da uzmem ult. Kad pogodio koga, možda bi uzeo ult. Impe, halo, bura, zovi se, ne sprdaj. Ubio sam ovog. Ma bravo. Aj, dođu vam. Evo me. Moraš, ajde, ba ne može, bura. Ne veze, daleko, polako. Polako, nemoj se zalijetat, brate, ovo je Shelly, sam da znaš. Ja. Ovo je Shelly, ona ulta i ubije nas obojstvo. Ne mogu ja prići, nemam ulte još. Polako ćemo, easy. Op, još jedan ili dva udarca mi treba do ulte. Pazi, ona će ultat, nemoj Impe, molim te, poginčeš, bura. E, to ti govorim. Nosi kriki. A nemoj nosi kriki, burac. Treba ultat, pa je slizu. To, imam ulti, ali brate, low sam totalno, tako da ja bježim. Ne skač, ne skač, izgubili smo. Ajde sad. Kažem ti ja. Šta sam ti rekao, majmune? Nema veze. Ljudi moji, skoči, ajde. Nije baš kombinacija brolera, dobro. A, burac, ajde još jedno. Ja ne mogu da vjerim, ja njemu govorim, nemoj izgubit ćemo. Te, molim te me sluša. Impe, znaš zbog čega ti gubiš mačku? Mislim, gubiš kad igramo do showdown. Si loš. Zato što trčiš na killove, brat. Smir se malo. Ne trčim na killove, brate, nego smo se borili s njima. Sad se borit 5 minuta, jači problemi od nas, Impe, nemamo gemova, nemamo ničeg. Ajmo sad full concentration, znači ovu lagano uzmaj taj jedan gem, traži odmah novu kutiju. Da, 2-3 gema da ja budem. Ma minimum, možda i 4. Eto, ja tebi da kažem, uzmaj tu, idim ja ovamo. Evo dole. Čekaj, vidim ja dole, brate, ali ima i ljudi dole, to je problem, brate. Op, daj mi sam do ulti da dođem. Evo vamo kutije, odi ovu. Ajde, mene IMZ kad ne ubi. Znači sekunde su pita. Nemoj da te sad ubije. Evo vrtim se ovdje. Nikako. Imamo 3 gema, jel? Od vam, 4 tima su živa. Znači sad ili ćemo pobijeti ili nešto će se desi, tako da, evo ga, već je skočio tamo. Ma da uzmem 2 gema, brate. Eto što si uzeo. Jaj, brate, mili, ovaj nije otrovo, ovo nije normalno. Vidio ovo, brate. Ti si jak sad, ti si. A jesam jak, buraz, ali ne znam gdje ona. Kaj gluposti ovih gemovi, ovo je nevjerovatno. Ooo, bravo. Ma da, doktor! Doktor, ubit će me Spike! Impe, evo dole likova, buraz. Impe. Ja sam ovam na centru što. Impe, ovamo ima Dynamite EMZ. Eto me. Lov sam. Ne, bože, ja ako se ne healam, gotovo je. Kao i da jesam. Ne, poginuo sam, ubio me Spike, buraz. I failo sam sa ultom.
ništa ne govor. Ne, ništa ljudi, rank 3, ne veze, sve u svemu, dobro je, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, obavezno posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo, boj!